Ne bi bilo sa ovim naši ranije što. Ima 11 plus 2, 13. Može, samo ne dizat na zadnju čarapu. Zadnja, ostanemo da nema. Da ne pravili ono... Šime, nemoj se kolina Šime. Može sad je. Doći po Šime. Ja sam doći po Šime. Dobro je da nije Pero. A da je Pero, lako bi ja skao Šime mi je. Ne. Ovo je samo druga polka. Jesi digao? Nije. Pa hoće ovo samo zbude. Samo sam res pivu šlaku. Boju, šta hoći? Jes! Žuj, žuj, nisam te ne vidio čovje, gdje si bio? Tako je malo čovje, nisam ne vidio. Udri sata ja sam došao ovdje. Mi se kuda nije šira? Ja! Tako, treba je ustaviti. Nek igraš, ima što neće. I meni je to. Akurazno. U kakvu mudri, mudri odgovor. A vi sada, sad će vam naći vrstiti, da niste. A to zma ide na niče, tako je da je. 10, 9, 8, sve do troje. Šime! Šta si neko žuju? Lako Šime, kao si pružio ruku? Pa čekaj, moj. Kad jesmo se pozdravili ti? Čekam vodove. Kad smo se pozdravili? Šime, gledaj mene pravo oči. Nemoj to ne gledat. Bez pive. Daj, konja izbači obe, ja. Ima li koga harmoniku da malo svira? Daj, konja izbači obe, ja. I ovu, i ovu. Konja, za jedno. Ti im izbači. Ja ću izbaciti. Ja jedno brojim. Dobro, pa i treba. Hoćeš? Neću. Ja mogu i pokupati. Bero, molim te, hoću da budeš fin i pristojan. Ne, ništa stoji. Pošto te zna, kao starog svog prijatelja. Ne, ne, tebi doktora dovesti i samo će te popisat, nema više. Bero neće igrat. A? Bero neće igrat. Neće sam, ja mislim, Bero bi čas tebe za sudiju. U finalu. U finalu. Jer neće mi biti svakako u finalu. Ti je samo tome tri, koji razi je tvoje. Marko mi reci. Najbolji je. Nekada ne ima jeboti prsti, ne prsti. Prsti su se. Antri. E, da ti Dimolin donese da zasira. Ostale su ne pune sad, djabaj. Sve su pune. Nisam ga ne plati. Ali nije odmah sada. Najjači, najjači. Ajmo li što smo vjerne, samo. Ajde, ajde. Ajmo se odmakiti. Ajde, ajde, samo ti. Ne boj, sradio te, pa nećeš onaj pristop. Zato smo podigli jednu na jednu priču. Pa dobro, ono su ne priglizi. Ima ga kad za budu. Imaš i zumće do nekako. Uzeo ga s 30 na 11. A, to je sada do 30, imao smo 11. Onda ročio za istak, ja sam... I si gradio na mišu. Četak minuta ne znam. Neko uzme kad sam auto. Da vrlo krene, to je. Dobar, mogu doći. Vidim da ne mogu poišći. Volio bi on doći, ali... Ja mu ništa neće pomoći. Ma kakvi ljudi, ja spodim. Pero, bez provokacija. Gdje je ovdje? Gdje je ovdje čet? Ima, ima sudija vam. Da ja spori ako ne ovdje. Ima vremenski rok. Nema rok. Ujutro se mora odkriti. Tama, tama. Nezgodno je kad sve ostane dobro. Ali vidite se. Ja vam rođu. Ja ga odavle vidim. Da kada se ja sakriju. Tomo polako, ali te dan. Da Tomo nije bolest. Oj, da je bolest, da to sam počuo. Ne moj se, brate.
Ovo je tu. Ovo je tu. Dobro si nek se to vidi. Viri, viri, pa ga malo gurno. Gurno ga malo. Ja si ga uguro. Aj neka. Da ga nije tek sad ubacio. Ja nisam gledao, zna di. Dobro je u separeusu ovako kod pokera kad se igra, pa se ne smije. Nisam gledao, zna di. Ovo pofred nječe. Zgoluje. Ovo je ovako treći. Posljednji je sigurno. Nisam vidio koji je zadnji. Je smetno. Ona tamo šarjena. Bilo ona šarjena zadnji. Ode se guća gora prsten. Ajde neki žep. Ja mislim da je da ode prst. Ode prst. Ne, ali ove godine reda nama svakako. Ja mislim da je na stol prst. I prošli put smo ga ponijeli gore, kad su bili domaćini. Onda, eto vidiš. Sve da ode prst. Ode prst, ja sam rekao odmah. Ovo ako smetneš, ti ih kapri. Ako smetneš, svoje kapri. Ništa nisi. Sad ga treba. Ja odmah, sad ja odmah. To prvo je odmah. Ovo je prvo je odmah. Kako se igra, što kad se naći što bolje pol. Sad treba naći. Sad treba naći. Sad mora naći. Mora prvi ili prezadnji. Hajde prođi. Čuo, prvi ili prezadnji. I kad se ako nađe zadnji. Ja sam dio neću kazati. Ovoj, idemo tu. A da ja ipak kažem, nije prsno. Na stol. Ostane. Ostane. Kako dao se, Donis, s mene tiče. To ste mu uradili.